A ovaj svet je podeljen oštro na dva dela, na budale i na onih koje trpe. Puno je budala ovde i lakovernih ljudi koje lako kupiti i još lakše zavesti. Ti domaćini misle da je njima dato da potroše kao svoje sve vreme jednog naroda. Kao da iza njih ništa više ne može da se dogodi. Ovaj prostor je škrtka, treba da iznedri čoveka sa misijom. Čoveka darovitog, koji može da vidi bar jedan vek unapred. Zato se ovde stalno strada. Živi se stihijski, primitivno. I svi neprestano stradamo. Balkan.